svoje ljude na način da nešto moraju provesti što ste vi zamislili u svojoj glavi, a ni on sam nisu, zato znači radite na potopu SDS-a. Da li je vaš stranački šef to obećao mom stranačkom šefu ili nije? E to je sad drugo pitanje koje vi trebate se zapitati. I za koji interes je obećao? Za koji interes? Ne malo promijenim, pa ćemo to vratiti tam pred izbore sljedeće. I možda imalo prije, pa pokazati ove moje da ništa, ali ti meni riješiš to i to. Prije prvi put što neko napisa tamo po društvenim mrežama, da nas ne možeš, nažalost, ne možeš čistačice zaposliti bez neke štele, da bar nekog ne poznaješ tam, pa bar da ju ne eliminiše totalno, ako bar ima bilo kakve uslove. A kamo neke druge stvari koje su ti ljudi odrađivali. I odrađuju i odrađivaće. Da li ste vi kolateralna šteta? Ja mislim da jeste. Posebno i kolateralna šteta, oni neki pismeni, obrazovan, česti ljudi koji su podrška tom svemu, u ovom momentu ne znam ni ja zbog čega, ali svaći će valjda vremenom i kažem još jednom, nek vam je Bog na pomoći ako ovo danas izgurate sve do kraja i nemojte zamjerati sve naše poteze poslije to koje budemo raditi, ali sve jedan će biti, znači zakonit i sve jedan će potez biti i što kažemo neće biti neistin. A vi dalje mislite da treba. A ja ću dalje ovdje nastaviti, u zavisnosti bude li diskusija i da li neko bude povlačio ono što ne treba. Hvala.